Zorica Ivanović dolazi ispred udruženja Kiša i pričat ćemo o jednom projektu, kako su to dame zajedno uspele da ostvare saradnju. Dame iz Šapca, Loznice i Janje. Otkriće nam Zorica i detalje ovog projekta. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Hvala vam. Ispričajte nam nešto više o samom projektu i kako je Kiša, odnosno kako su žene iz Šapca se priključile. Radi se o divnoj saradnji sa turističkom organizacijom iz Loznice i sa njihovim udruženjima. Oni su naime nosioci jednog projekta Udahnimo novi život starim tkaninama, koji je rađen u saradnji, prekograničnoj saradnji Bosne i Hercegovine i Srbije. Nosilac projekta je Kreativna vizija, udruženje iz Loznice, ali u tom projektu učestvovali su je još nekoliko udruženja iz Loznice, Mina Karadžića, Aleksandrina, zatim jedno udruženje iz Janje i Kiša iz Šapca i Šapčanke. Projekat je zamišljen tako da se starim tkaninama udahne neki novi život. Znači, od nekih tradicionalnih tkanina, bilo da su tkane, bilo da su heklane, vezene, da nešto što više nije za upotrebu i što stoji u nekom zapečku, da mu se da neka nova dimenzija, neki savremeni dizajn i da dobiju neku novu upotrebnu vrednost. Evo, naši gledalci imaju prilike da to vide kod nas u studiju, samo jedan deo tih radova koji je nastao. Samo jedan deo, a najveći deo tih radova mogu videti na našoj izložbi u Galeriji Kiše, koja će biti otvorena 21. decembra u 13 časova. Tako da će imati priliku da vide šta su sve kreativne žene stvorile svojim rukama i na koji način su starim tkaninama udahnule novi život i dali jednu upotrebnu vrednost. To su neseseri, to su torbice, to su tašne, implementirani su i čipke, i vezi, heklane stvari, tako da zaista su neiscrpne u svojoj kreativnosti. Koliko su naše dame zapravo zainteresovane da ponesu jedan ovakav komad? Pa mislim da jesu. Ukoliko se tim kreativnim industrijama da neka nova dimenzija gde one mogu da preslikaju neku tradiciju u sve, da implementiraju tradiciju u savremeni život i u arhitekturi, i u odevanju, i u pokućstvu, znači enterijeru. Svugde možete pronaći neke elemente tradicije. I to je ono što nosi kulturne elemente, jer svaki taj predmet koji je nastao nosi elemente kulture mesta u kom je nastao. Ovo je i mogućnost i način da se spase ono što su naše bake i prabake radile. Tužno je videti da bacamo ono što ima neku vrednost. Ipak je to na neki drugi način rađeno u odnosu na danas kada su vešte ruke tkale, vezle, pravile sve ovo i ostavile uslovno rečenu amanet mlađim generacijama. Šteta je baciti, šteta je ne dati neku novu dimenziju tome da se mogu koristiti u svakodnevnom životu. Tu su i torbice za telefone, znači za šminku, za neke sitnice, damske. Može to vrlo lepo da se ukomponuje. Kada su nastajali ovi radovi? Kada ste organizovali radionice? Radionica je organizovana u maju. Radilo se zaista s voljom. Vrlo pozitivna energija je vladala. Velika saradnja je bila među učesnicama. Od toga, od davanja predloga, od samih implementiranja nekih svojih rukotvorina u neki deo, iako se nije odnosio na konkretan predmet, nego pružena je pomoć na sve strane. Kažu da odavno nije tako pozitivna energija vladala u nekoj radionici gde su baš učesnice bile spremne. Ono što je zaista doprinos značaju u tom projektu jeste i ta prekogranična saradnja. Bila je izložba prvo u Loznici, odmah po završetku projekta, zatim nedavno je održana u Janji, gde zaista sve učesnice nose vrlo pozitivne utiske i evo sada je u petak će biti otvorena u našem gradu. A kakva je saradnja uopšte? Je li postala ta razmena iskustava, nekih ideja? Da li su dogovoreni neki koraci za buduću saradnju?
Jesu. Uvek ima mogućnosti. I tek kad počnete tako da se družite sa nekim ko zaista ima dobrih ideja i zaista ih dobro realizuje, a turistička organizacija Loznice zaista je mnogo napredovala. Imali su radionice Zlatove za koje je etno mreža organizovala, zatim pustovanja Vune i to su uglavnom akcenti na starim zanatima, upravo da se sačuva tradicija, a da se da neka nova dimenzija. Naši sugrađani su dobrodošli u Galeriju Kiša. Svakako. Svakodnevno, ali evo od petka možete dođete da pogledate mnogo veći izbor od onoga što mi posjedujemo ovdje u studiju. Sve učesnice su u tom prilikom dobile sertifikat o završenoj obuci za izradu tekstilnih proizvoda sa elementima tradicionalnih rukotvorina u skladu sa potrebama savremenog tržišta. Tako da možemo da pravimo i mi slične stvari. Ideja ima mnogo, neiscrpne su mogućnosti, tako da pozivam sve one koji imaju dobre ideje da se ono što je karakteristično za Šabac istakne i da ga implementiramo u neke savremene dizajne. Dakle, one stare ćilime, one stare pletene stvari, taj vez nemojte bacati, sasvim sigurno će se nekada pronaći neka ideja kako to možete da... Tu je pozitivno iskustvo napravila iskustvo Turske je. Ona je mnogo učinila da taj svoj imidž osvajača, osmanskog osvajača, implementira upravo i u arhitekturu i sve i arhitekturu i pokućstvo i posuđe i odevne predmete. Tako da je to postao jedan imidž i jedna industrija koja u turizmu daje jako značajne prihode. Evo, damama, ovo može da bude dobar modni detalj, a ova naša šarenica da postane prepoznatljiva kao što i jeste po Srbiji, po našoj zemlji, ali svaki kraj Srbije imao je taj neki svoj vez, taj neki svoj simbol, a ovo je sasvim sigurno karakteristika naše zapadne Srbije. Evo, značaj tog projekta je upravo u toj prekograničnoj saradnji, u očuvanju tradicije, u razvijanju nekom unapređenju znanja i mogućnostima implementiranja u neke male radinosti, pa i u ekonomsko osnaživanje samih žena. Zorice, hvala na lepoj priči i na odvojenom vremenu. Hvala i vama.